Dobar dan majstori moji, dobrodošli u zonu alata, ja sam Gagi. Evo malo felo alata sam opet odabrao da vam nešto pokažem. Bio sam ovo na sajmu građevine sa felom 4 dana. Bilo je tu i dosta pratilaca kanala koji su me obišli na felo štandu, pa su imali prilike i da pipnu, štipnu, probaju razne stvari na sajmu. Bilo je interesantno, tako da hvala svima koji su došli i koji su me obišli tamo na sajmu. A evo sada posle sajma da vam pokažem još neke felo alate. Nadam se da će vam se dopasti. Uživajte. Prva stvar koju ćemo pogledati, felo šrafcigeri. Šrafcigeri ko šrafcigeri, ali ovo je nešto što budi nostalgiju. Ovo su jedini šrafcigeri koje sam ja našao sa drvenom drškom da ih neko još uvek proizvodi. Pogledajte kako su dobro odrađeni. Vidjet ćemo sada, izvadit ću ih iz kutije. Ovo je set od 3 komada, znači PH2, SL 5,5 i PH1. Znači, to je neki osnovni set. Pritom, ono što je vrlo interesantno za ove šrafcigere je cena. Cena je 10 evra za sva 3 komada. Tako da, mislim da je sasvim dobra priča. Naravno, dolazi sa felo garancijom u trajanju od 15 godina. Ozbiljno odrađeno. Ja sam imao prilike i da ih probam i da radim sa njima, a sada ću pokazati to i vama. Evo kako izgleda ova garniturica. Znači, drvena ručka. Pogledajte kako je odrađena. Znači, leži u ruci fenomenalno. Udarni su šrafcigeri. Znači da gvožđe, što bi rekli šrafcigere, ali tako, ide i kroz celu ručku. I ono što ovde možete primetiti da je felo odradio, da ovde ovaj tamniji deo što vidite, to je koža. Kako se ne bi rascepljivalo ovo drvo od udara čekićem. Znači, odrađeno sve old school, onako kako treba. Ovde naravno nam je smeštena ova šestugaoni prihvat, tako da možemo i ključem dodati silu za odvrtanje ukoliko je to potrebno. Naravno, sve je ovo kaljeno, odrađeno kvalitetno. Nema tu šta da se stavi kao zamerka. Ova ovde ručka je izrađena od bukovine, koliko ja vidim, i ovde je zasečena sa dve strane. Evo vidite. Zbog čega? Pa da ne bi moglo da se kotrlja po stolu. Znači, ako stavite na tu stranu, on neće da se otkotrlja ukoliko nije ravno. Isto je tako odrađena ručka i na ova druga dva šrafcigera, naravno u skladu sa veličinom šrafcigera i ručka je malo manja, ali znači sam prihvat i sam grip i držanje je odlično odrađeno. Evo vidite. Tako da ako vam trebaju kvalitetni šrafcigeri, a malo ste nostalgičari kao što sam i ja, sa ovim felo šrafcigerima nema greške. Neko ko hoće veću garnituru, postoji u opciji i veća garnitura sa više komada šrafcigera, ali s obzirom da se radi, ajde da kažem, o nostalgiji, ja sam odabrao ovaj set od 3 komada, pritom opet kažem nisu skupi i morao sam jednostavno da ih imam. Znači, ako je potrebna veća sila, navuče se, recimo ovaj ima i funkciju račne i potpomognete se ključem. Isto tako može i viljuškasta ova varijanta. Ja verujem da ima ljudi koji ne znaju svrhu ovih udarnih šrafcigera. Zbog čega udarni, zbog čega je bitno da to sada može da se udari pozadi, jel tako? Jer uglavnom naši ljudi kad uhvate tako neki šrafciger, kaže, pa to je da možda oštemuješ nešto. Ne. Kada imate situaciju da vam je zapekao šraf, vi stavljate, znači, ovaj udarni u šraf i udarate čekićem sa zadnje strane. Zbog čega? Da biste u navoju izvršili oslobađanje, odnosno razbijanje tih naslaga rđe, ukoliko je uzrok oksidacije, odnosno rđanje. Vi ćete time to razbiti, znači, između, pa ćete ga lakše onda odvrnuti. To je svrha, znači, ovih udarnih. Takođe, šta može da bude još svrha kada imate zakucavajuće tiplove, recimo sa šrafovima, oni se koriste uglavnom za kanalice, za tako neke lagane montaže. Vi bušite rupu, jel tako, i onda uguravate unutra i oni se ne šrafe, nego se nabijaju, pa sada mogu da budu korisni neki put ovi udarni šrafcigeri, da se sa njima
to načuka, da ne bi moralo da se šrafi na bilo koji način, jer u isto vreme vama u rupu ulaze i tipl i šraf. Tako da, eto, to su neke primjene ovih udarnih šraf-cigera, a naravno mi ćemo i dalje da koristimo te šraf-cigere i za štemovanje. Idemo dalje. Sljedeći alat, felo makaze za kablove, neko ih zove i sečice za kablove, kako god, VDE. U pitanju je VDE alat, znači 160 mm je dužina, kompaktne, lepo leže u ruci, znači sve je to klasika, već smo navikli na te stvari kada je felo u pitanju. Ovo također proizvodi NVS, nema šta, NVS je poznat po kvalitetnim alatima, 15 godina garancije naravno, proizvedeno u Nemačkoj. Ono što možemo primetiti da je mat finish odrađen, ima mogućnost da se dotegnu, ukoliko se u nekom trenutku razlabave klešta, znači mogu ovdje na šrafu da se dotegnu, da se ivice lepo približe. Kao što sam rekao, VDE do 1000 V izolovano, predviđeno za sečenje provodnika do 16 mm prečnika, odnosno do 50 kvadrata. Ovdje možemo vidjeti i kako su profilisane ove ovdje ivice. Vidite kako je to odrađeno. Znači, jako, jako lepo izgleda i ovo ima za ulogu da kabel vam ne mrda prilikom sečenja, da ne isklizava. 3 puta 2,5 mm kvadratna licnasti kabel. Da vidimo na malo ovako kako secka. Dobro. I očekivano je da to lepo radi. Ovo nam je 3 puta 2,5 pun presek. Znači, nikakav problem sa tim. I ovo standardno štrickanje žica to odrađuje vrlo lepo i lagano. Da još jednom ovo isečemo, da vidimo. Znači, ništa. Nema tu nikakvog napora, to je laganini za ovo. Znači, idemo nešto teže. Imamo licnasti provodnik 5 puta 2,5. Lagano to odrađuje, a pošto je to lagano, idemo na 5 puta 4 kvadrata pun presek. Da vidimo kako će se sa tim izboriti. Pa dobro. Ok je ovo skroz. Znači moram malkice iza da uhvatim klešta u zadnjem delu, ali bez problema se odseca. I ono što je maksimum za ova klešta, to je 5 puta 6 kvadrata. Prečnik toga je 15,4 mm. Tako da rekli su da je maksimalni prečnik 16 mm. Sad ćemo da probamo da vidimo da li možemo to preseći. Opa. Može. Mogu vam reći da očekivao sam da će mi biti potrebna veća sila, pa sam zgrabio to sa obe ruke, jer teško je u principu jednom, ali ajde da probam i jednom rukom da vidim. Ne mogu jednom rukom, ali sa dve mogu. Sad, pošto sam primetio da mi je ovdje malo uštinuo ovaj kablić, uzeo sam i dotegao sam ih na ovom ovdje šrafu, ono što sam i rekao da postoji kao opcija, da vidim sada kako će mi seći ovo. Znači, idemo dvoručno. Znači, nema problema nikakvih. Ovo definitivno jeste granična vrednost. Čim mora sa dve ruke da se zapinje, znači za to je potrebno uzeti veći alat, ali da može, a ono što je moja preporuka, znači 5 puta 4 kvadrata, sa njim rade sasvim lepo. Opet, što se tiče ovih klešta, njima najlepše leže licnasti provodnici i sa njima najlepše ubedljivo rade. Tako da svako ima neke svoje potrebe, a ja mislim da je za ova klešta licna 5 puta 2,5
vrhunski za rad, znači da štrickaju to bez ikakvog napora. U svakom slučaju, dobra, kvalitetna klešta, nema šta. Idemo dalje. Sljedeća stvar, ne znam da li ste znali, Felo ima svoj nož za kablove, u narodu popularnije poznat pod Yokari, jel tako? Hajde reko da vidimo kakav je, znači može se koristiti za skidanje izolacije sa provodnika od 4 do 28 mm prečnika, tako da to je to u principu, nema šta mnogo da se filozofira, Yokari ko Yokari. Sad ćemo da vidimo kako je izrađen i kako funkcioniše. Dolazi nam ovako, znači ništa spektakularno, jedan klasični dizajn, plastika deluje solidno odrađeno, nema tu šta, opruga prilično čvrsta, tako da neće biti ni tu problema. Ovdje imamo ovu plastičnu žutu oblogu da spreči oštećenje izolacije kabla, tamo gde ne treba, jel tako, da bude presečena. Ispod ovog poklopca napred smešten nam je ovaj kukasti nož i nož, tako da sve to je na mestu. Generalno pozadi nam se nalazi točkić za podešavanje dubine prodiranja noža u izolaciju. Unutar ovog kućišta bi trebalo da se nalazi još i rezervni nožić, ali sad ćemo to proveriti. Unutra u Yokariju se ne nalazi rezervni nožić. Eto, čisto i to da znamo. Pozadi ovaj točkić ima i ovdje slot gdje možete ugurati šrafciger od 5,5 mm ravni, jel tako? I možete uz pomoć njega podešavati dubinu, a možete to raditi i prstima, s tim što po meni nije baš idealno odrađeno ovo ovdje. Znači, ovim nožem uzmemo i ovdje režemo izolaciju, samo vodite računa kad radite sa ovim nožem, oštro je, da ne napravite neki problem, da se ne posečete. I isto kad radite sa ovom kukom, nikad nemojte ovamo na ruku, jer svaki električar ovdje ima ožiljak. Znači, uvek hvatajte ovdje i na spolja. Znači, idete i rasecate. I to je to. Tako da nemojte nikada oštricu ka sebi. Ovo odrađuje ok posao, nema tu šta. Kad ne koristite ove ovdje delove oštrice, navucite u zaštitnu plastiku i znači sad ćemo da vidimo koja debljina nam je odgovarajuća da možemo ovdje da zasečemo ovo, da vidimo. Mora dublje, mora da se okrene ovako, pa da vidimo sad. I evo ga. Znači, jako lepo radi. Da vidimo na 5x4 kvadrata. I to radi bez problema ikakvih. I idemo 5x6 kvadrata. Da vidimo kako će s njim da se izbori. Znači, tu koliko ja vidim nema problema. Da vidim samo u uzdužnom rezu. Možda sam trebao malo dublje, a pustim još nož. Sad ćemo da ga pustimo malo duže. Da vidimo kako ide. Da. Evo ga. Bez problema odrađuje i to. Znači, super lepo radi ovaj Yokari, odnosno ovaj nož, kako god. Samo zamerka je na ovom ovdje sistemu za podešavanje. Jednostavno to bi moralo da bude mnogo bolje odrađeno. A inače, što se tiče same funkcionalnosti, nema nikakvih problema. To je to. Idemo dalje. Sljedeći alat, T-imbusi. Znači, nešto što ako se dosta radi sa određenim imbus ključem,
uvek se isplati investirati u neki od te ključeva. Jednostavno ubrzava celu priču i ubrzava posao, jednostavno treba imati. Ako imate potrebe za tim, to je nešto što svaki majstor u radionici ima. Ovdje imam dve veličine, imam 3x150 i 6x150. Ovo su novi Felo ključevi, oni su poradili malo ovdje na uklapanju svih ovih gumenih delova sa plastikom, znači lepo je odrađen odlivak i ono što se meni sviđa što ovdje ima rupu za kačenje, tako da se može lepo zakačiti na tablu. Ovo što možemo vidjeti na kratkom delu, naravno da je ovaj ovdje deo kaljen, ovdje nam se nalazi ravni imbus šestica, a na ovom dužem delu nam se nalazi kuglasti, tako da možemo prići i pod nekim uglom u glavu imbusa. Isto tako je odrađen i ovaj, znači isto ravni na kraćem delu, a na dužem delu je loptasti. Što se tiče ergonomije, evo vidite kako leži u ruci, u principu je to skroz ok, ova ručka ne kliza. Sad samo u mehanici je pitanje koliko je zapravo ova ovdje guma otporna na ulja, na naftu, na takve stvari, na maziva. U zavisnosti od toga će i trajati, ali što se tiče samog kvaliteta čelika, tu nema nikakve sumnje da je odličan. I evo dođoš smo i do armiračkih klešta. Armiračka klešta, ovo su od 300 mm, znači prilično dugačka armiračka klešta. Jedan od alata u građevini bez kojih se ne može, realno. Služe za sečenje armaturne žice, ove kojom se povezuje armatura, sečenje eksera, jednostavno tako neke stvari. I ono što je bitno, s obzirom da se koriste za uvrtanje armaturne žice, to je da uvek budu uske. Znači, ako su mnogo široke ovako, nezgodno je majstoru da radi sa njima, moraju biti uske da bi bile jednostavno zgodne i da manje zamaraju. Pritom ovaj ovdje izduženi deo mora da omogući da budu i prilazne, da se može prići. Baš zbog toga mislim da su dobar izbor, jer lakše se priđe, lakše se radi sa njima kada imaju neku dužinu. Što se tiče kvaliteta, nema tu šta da se priča, proizvedeno u Nemačkoj, dodatno još kaljeno u ulju, oštrice čvrste, dobro odrađene, nema tu šta. Ja sam ovdje seckao već nešto, probao sam da vidim kako će to raditi i radi besprekorno, a sad ćemo i zajedno probati neke stvari. Evo sad ćemo i da povežemo ovu armaturu, znači vrlo je bitno da može lepo da se uhvati i da može da se radi bez problema jednom rukom sa ovim kleštima, da se stegne to kako treba i da na kraju može i da se odseče višak ukoliko ga ima. Što se tiče sečenja ove paljene žice, mislim ona je mekana, nema tu nikakve priče, to jednostavno ova armiračka klešta to mogu da iseku milion komada toga. Hajde mi ja probamo nešto malo jače, da vidimo recimo ekser. Da li može da iseče. Znači, ovo je 3 mm, 3,1, nebitno. Da vidimo njega, presečemo. Može, znači i to nije im prvenstveno to namena, ali mogu seći znači i eksere. I evo majstori moji, možemo napravimo zaključak vezano za ove Felo alate. Felo kao Felo, što se tiče kvaliteta, nema tu šta mnogo da se priča i besedi. Ove sečice su ok odrađene, nema tu šta, to svakako će se koristiti jer su male, zgodne, prilazne, VDE. Isto tako na ovim ovdje ručkama ima mogućnost da se zakače i oni dodaci, detektor napona, beskontaktni, što smo imali već prilike, a vidimo kod Fela. Drveni šrafcigeri, nostalgija na maksimumu. Znači uvek se setim mog oca kako je radio sa drvenim šrafcigerom i morao sam jednostavno da uzmem ovo kada sam video, to nema šta. Pritom uz ovaj kvalitet koji Felo daje, nema tu mnogo priče. Te imbusi, uvek zgodna priča. Ko radi sa imbusima dosta,
jednostavno nema šta mnogo da razmišlja, ok je skroz. Armiračka klešta svakom nekad u životu zatrebaju, tako da opet dobra kvalitetna priča. Ovaj Yokari ok je skroz što se tiče sečenja, sve radi. Jedina zamerka ostaje na tome što ovo ovde je moralo da bude pristupačnije odrađeno, znači baš onako teško se podešava. Ne mislim teško da sad to teško ide, to se okreće, ok, lagano, nego moji ćevapi jednostavno su veliki, moji prsti su debeli da bih ja ovo lepo podešavao. Ovo je za neke iz IT sektora pravljeno sa manjim nekim tanjim prstićima. Inače, mimo toga, sasvim ok alat. Ukoliko vam je potreban kvalitetan nemački alat, posetite sajt felo.rs, naći ćete sve Felo alate tamo koje imamo u Srbiji. Dobre su cene, ok je priča skroz. Ako niste zapratili Zonu alata, zapratite, znači kliknite subscribe ovde, udarite like ako vam se svideo video, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Veliki pozdrav od vašeg Gagija. Ćao!